Ovaj prvi video počinjemo evo ovako, iz ovog našeg skromnog stančića. Danas je Valentinovo, za poklon sam dobio ovaj uređaj kojim snimam ovaj video. Ovo će biti jedan kratki vlog. Sutra, poslije posla, znači nekad navečer oko 8, nas dvoje furamo za Bosnu. Dole smo, petak, subotu i nedelju navečer se vraćamo, jel? Kao i svaki Auslander, jel? Dole ćemo auto da napravimo, očistimo i mnogi još neke stvari glupe da obavimo, jel? Tako da, počnemo, jel, sa spremanjem kofira lagano. Draga je već spremila svoj, sada je na mene. Znači, s tim smo poprilično brzo završili, pošto idemo samo na 3 dana. Sad ću vam pokazati to otprilike. Ovako izgleda. Znači, ništa specijalno. Par majica, par hlača, naočale, sat, koji parfemčić i to je to. Ovo je od Drage kofer. Ona je to već spremila, nije neću da otvaram. Tako da, sad idemo do auta, da ovo sve spakujemo u auto. I onda ćemo vidjeti kako će to izgledati, da smo za sutra sve spremni. Da, pasoše nisam zaboravio. Ništa, momci i djevojke, 6:15 je ujutro, ja idem na posao. Nisam sinoć sino stvari, im se dalo, zaspao sam pa sam to jutro odradio. Ništa, poželite mi sreće da ne bude neki izbivanja na poslu i vidimo se onda predvečer. Zdravo ljudi, boga mi nisam ništa snimao sinoć, imali smo neki poteškoća sa autom, tako da mi je kamera iskreno nije bila na kraj pameti. Stigli smo, hvala Bogu, sve prošlo u redu. Stigli smo čak za 4,5 sata, uspio sam pofino voziti, nije bilo neke gužve. To malo problema je bilo nekih oko auta, ali auto sam već ostavio mehančaru. Rentali smo ovaj neki Peugeotić. Auto ko auto. Ništa, evo čekamo barbera da nam dođe da nas šiša, malo smo poranili. Nisam imao više šta raditi, sve sam završio. Tako da sam neki 10 minuta ranije došao. Uglavnom, evo čekamo sad njega da otvori, da se šišamo. Pa ćemo dalje. Šišanje gotovo. Moj brat Deni, taj momak je počeo mene da šiša u hodniku svog stana. Biti vježbao se na meni, nije mi ni naplaćivo. Sad eto, hvala Bogu, on i brat radi dobro. Pokrenuo s neki svoj posao, svoj biznis. Radi za sebe, sam svoj gazda. To je dokaz da nije da ne možeš u Bosni, nego eto, možeš kad dovoljno hoćeš, ja. A neko mi što smo pobjegli vani. Jer nam je lakše. Eto tako. Sad idemo dalje za obavezama. Ovdje baš lijep dan. Znači danas 15. februar, sunce. Ne znam tačno koliko, ali mislim da ima sigurno
12-13 stepeni, ako ne i više. Tako da, lijep dan za hodanja. Evo ga, auto preuzeto, da ne bi bilo copyrightova, jel? Auto preuzeto, full ispravno, full očišćeno, sve preporuke za mog brata Bakira Đidića, Baki Car Detailing. Momak radi izričito, kvalitetno, brzo i poprilično povoljno s obzirom kakve su cijene danas. Kasnije ću vam snimiti kako izgleda auto trenutno, iznutra, izvana. Sve u svemu, jučer dan nisam ništa snimao, sam nešto bio i tamo nimalo. Pretpostavljate kako to ide u Bosni s obzirom da čujete po glasu relativno na što to sad liči. Malo se hodalo, malo se cugalo, malo tamo vamo, svašta nešto, eto uglavnom. Mini odmor u Bosni se privodi polako kraju, idem sad kući da spakujem stvari ponovo za nazad, jel? I onda idem sa mehaničarom koji mi je pravio auto, jel, idem s njim na kafu da se dogovorimo, možda prodam auto njemu, pošto je Euro 5 i on ga može uvesti ovdje sebi u Bosnu, a meni svakako treba auto na austrijskim tablicama. Tako da to još trebam da obavim, neku mini kupovinu, nešto za puta da se kupi i to bilo to. Krenut ćemo nazad između 5 i 6 popodne. U gradu smo za neki 5-5,5 sati otprilike, ja se nadam, ako ne bude nekih većih problema. I to je to. Mislim, vrijeme nas je baš poslužilo, iskreno, trenutno je 12 stepeni, u Zenici sunce. Ja sam u Dukserci, svaki dan maltene nije im trebala jakna, tek navečer. Tako da mislim, kao što vidite, napolju je sunce, baš je lijepo vrijeme, iako bi ja malo više volio da ima snijega i to, s obzirom da je zima i ima kad biti toplo, mislim, od aprila do oktobra je vrućina, tako da više sam malo poželio snijega i to, ali eto, ne da nam se nikako. Nisam 10 godina skio i eto sad stanem na ski ove godine i naravno ove godine nema kako treba snijega nikako. Ali eto, Bože moj, šta ćeš, tako je kako je, Božja volja i tako jednostavno mora da bude, jel? Ništa, čujemo se onda poslije dok se spakujem i dok krenem, pa... Raja, mi smo evo stigli upravo, malo je bilo gužvi na granici, ali otprilike dobro je sve prošlo, znači za neki 5 sati smo došli odozdo. Put je prošao ok, auto sluša, sve smo napravili uspješno. Lamija je već izašla gore, ja sam se vratio, imam još kofer za iznijet, nismo mogli sve odjednom i idem onda malo spavat. I onda navečer imam noćnu, eto tako. Ona ima neki ispit. I eto, otprilike to je to. Nadam se da će ovaj vlog da liči na nešto, jer prvi put bilo šta pokušavam da snimam. Tako da vidjet ćemo, sad ću se baciti na edit, pa vidjet ćemo na što će to ličiti. Uglavnom, pozdrav, vidimo se u nekom od drugih klipova, svašta nešto vam spremam. Vidjet ćemo koliko ću ostvariti, koliko neću i koliko brzo ću neke stvari ostvariti, ali eto, cilj imamo, pa vidjet ćemo sad dokle. Ništa, pozdrav!